Još prošle nedelje smo najavili fenomenalan podvig. Već odmah na početku mogu da kažem dva sjajna momka koji su se opredelili za humanitarno hodečešće da bi pomogli jednom dečaku ili da napravi prvi korak. Sada ćemo čuti od jednog od njih, Stojana, kako su se pripremali za ovaj podvig, pošto treba da pređu 700 km pešice do Hilandara, odakle i kada kreću i kako su došli na ovu ideju. Nadam se da imamo Stojana, trebalo bi sada da ga vidim i da nas on čuje. Jeste, Stojane, dobro ti jutro, mnogo ti hvala što se uključuješ u Studio B sa ovom izuzetno važnom pričom i čestitke od mene i svih nas i pre nego što ste krenuli. Ali hajde evo da čujemo kako ste se opredelili za ovo humanitarno hodečešće i došli na ideju. Dobro jutro. Dobro jutro, pa zapravo Marko Radičević i ja kao članovi planinarskog kluba Greben iz Mladenovca smo odlučili da krenemo peške na ovaj put, to je dugačak nekih 700 km otprilike do manastira Hilandar. I ova akcija je humanitarnog karaktera i trajaće od 13.4. do 5.5.2024. godine pod nazivom Koraci za Iliju. I ideja je da za tih 23 dana koliko traje put prikupimo novac za lečenje i terapiju Ilije Milanović iz Kosjerića. Ilija je 2017. godište i po rođenju mu je uspostavljena dijagnoza spina bifida posle koje je operisan i od tad kreće borba za njegov prvi korak. Između ostalog ima dijagnozu subluksacije kukova, astme, hipotireoze itd. Svakodnevno je na terapijama, zašto je potrebno dosta novca. Roditelji se bore sa teškom finansijskom situacijom i povodom toga mi organizujemo ovu kampanju da nešto promenimo i eto, stvarno pomognemo toj porodici u ovoj teškoj borbi koju oni vode. E sad, kako ste vi osmislili to vaše putovanje? Dakle, putovanje dugo, oko 700 km trajaće, kao što si rekao, Stojane, 23 dana. Hajde da čujemo taj vaš plan. I šta ste sve rešili tokom tog putovanja, na koji ćete sve način animirati javnost? Ovo je samo početak da vi obavestite javnost da idete na putovanje i da prikupljate novac. Naravno, mi smo sada imali prilike da vidimo i na koji način svako može da učestvuje, to je zaista putem te SMS poruke 76 na 2407, to je da Ilija napravi prvi korak. Tako je. Pa eto, kao što smo rekli, taj put će trajati 23 dana, ideja je da prolazimo kroz od grada do grada, krenut ćemo iz Mladenovca u subotu 13. i idemo put Velike Plane, Jagodine, dole ka Aleksincu, Leskovcu, Vranju i tako dalje. Imamo nekih otprilike 10 dana puta kroz Srbiju, imamo 6 dana puta kroz Makedoniju i 5 dana puta kroz Grčku i posljednja 2 dana ćemo boraviti na Hilandaru, što je bila ideja. Naravno, tamo ćemo stići na Hilandar plan i da na Hilandar stignemo 4. maja i dočekamo tamo Vaskrs. Što se tiče promocije kampanje, pa ovde kod nas u klubu, naš planinarski klub, trenutno je uključeno u sve ovo više od 100 članova, znaju i drugi planinarski klubovi, tako da ljudi će nas, da kažem, u neki način dočekati u nekim gradovima Srbije i mi ćemo na taj način, eto, putem mreža i eto, putem mreža ćemo promovisati ovu kampanju. Eto, to je generalno ideja. Da li ste već isplanirali gde ćete se zaustavljati za spavanje ili će to ići onako ad hoc? Pretpostavljam da se to sve pažljivo planira jer je ovakav put izuzetno izazovan i težak. Da li vi kao planinari nosite vreće za spavanje ili ćete imati neka konačišta? Ne, u suštini isplanirali smo, spavat ćemo po hostelima, privatnim smeštajima, manastirima i to što nam je bilo na ruti. Sve je generalno isplanirano, rezervisano, zakazano, imamo nekih 19 tačaka za boravak. To je u suštini negde plan. Stojane, ja moram da pitam da li ste računali na neke nepredviđene situacije, okolnosti, šta se sve nosi na ovakav put? Pa ništa, što kaže, od one osnovne tehničke opreme, eto, stvari i, mislim, kako kažem, nepredviđene okolnosti su posle stvari improvizacije, kako da kažem,
ne bih znao, eto, pošto je ovo prvi put sada da mi idemo na ovako daleku destinaciju. Mi smo išli na dve kraće relacije ovde u Srbiji, jedna je bila do Ovčar Banje nekih 3 dana, otprilike 140 km. Prošle godine smo išli u Manastir Studenicu iz Beograda, da kažemo nekih 220 km, to je trajalo 5 dana. I to je negde kao imamo neko iskustvo za eto, te relacije, ali za ovako nemamo iskustva, tako da sve će, dobar deo puta će biti improvizacija. Improvizacija. Sjajno, zaista mnogo, mnogo sreće vam želimo na ovom putu i pa ja se nadam da mi ćemo pokušati sa vama da stupimo u kontakt negde tamo na polovini recimo, pa možda posle i na kraju, da vas mi još jednom čujemo kada budete mogli da nam kažete malo i više iskustva sa tog putovanja i kako sve ide, da vas u tom smislu podržimo i bodrimo i pretpostavljam da kroz mesto kroz koje budete prolazili, dakle da ćete pronositi tu vest i apelovati na ljude da pomognu ili da napravi prvi korak, je li tako? Tako je, tako je. Dakle, 76 na 2407, evo vidite malog Iliju Miljanovića, pomozimo svi da Ilija napravi prvi korak, to je ono što zaista u ovom trenutku može svako od nas da učini. Stojane, mnogo ti hvala i tebi i Marku želimo srećan put i znate ono kako kažu, vetar u leđa vam šaljemo pa se mi čujemo da vidimo kako protiče taj put i ja se nadam onda da nam se javljate iz Hilandara živi, zdravi i sa vešću da je prikupljeno dovoljno novčanih sredstava za Iliju. Puno hvala Adriana na podršci, puno hvala. Veliki, veliki pozdrav. Bio je ovo Stojan, dakle, koji sa svojim prijateljem Markom, čuli ste, oni su planinari, zaista kreće na jedno divno humanitarno hodočašće do Hilandara.